ove 2016. godine Institut za ratarstvo i povrtarstvo organizuje dane polja strnih žita i uljane repice. Ovde smo se okupili sa našim komitentima, sa našim poljoprivrednim proizvođačima da im prikažemo naše standardne sorte i naš novi sortiment. Interesovanje je veliko i već razgovaramo i pravimo strategiju za narednu setvu strnih žita. Naš novi sortiment usklađujemo sa potrebama tržišta, dajemo akcenat i na hlebne sorte i na te prinosne sorte, mada kod nas je uvek bio akcenat na hlebnim sortama, što tržište i prepoznaje. Pa pošto je sad žetva već polako pred nama, sad to je tad već polako pšenica ulazi u tu voštanu zrelost, pa će za 3-4 nedelje krenuti i žetva da se dobro pripreme, što se kaže organizaciono, mehanizaciju da pripreme, skladišta da pripreme, pogotovo da što se kaže dezinfikuju skladišta, jednostavno da se pripreme da novi rod uđe u čista skladišta i da to se odmah prepozna kvalitet, da se, što se kaže, ne pokvari ili odnosno da ne povuku neke bolesti iz skladišta. Jednostavno imamo kvalitetan rod ove godine. Ja bih pre svega pričao malo o Danu polja, s obzirom da je ova centralna manifestacija Dana polja Novosadskog instituta za ratarstvo i povrtarstvo, odnosno odeljenja za strna žita, i naravno da nam je veoma drago što vidimo da će biti, prema nekim procenama, veliki broj učesnika koji je došao da vidi šta je to novo što se tiče selekcije koju radi Novosadski institut za ratarstvo i povrtarstvo. Mislimo zaista da ono što će učesnici ovog dana polja vidjeti na polju biti od koristi i da će naravno oni posle kroz testiranja tih novih sorti na svojim imanjima pronaći tu koja možda najviše odgovara što se tiče njihove i uopšte proizvodnje i unapređenja proizvodnje. Što se tiče patogena, ukoliko posmatramo celu ovu vegetacijnu period, možemo da kažemo da je veoma jedna specifična godina koja je iziskivala dosta stručnog zvanja i tih nekih pravovremenih možda tretmana koji su na nekim parcelama sprovedeni, međutim veliki broj možda poljoprivrednih proizvođača je razmišljaju i u tom nekom materijalnom smislu da nisu mogli jednostavno da primene te neke tretmane i zbog toga su oni izostali i nisu bili pravovremeni. Zato se u kasnijem delu vegetacije, odnosno sada u ovom periodu, javljaju određeni problemi. Sada su poljoprivredni proizvođači u dilemi šta da rade, da li da urade te neke tretmane, s obzirom da je karenca već, znači, za većinu preparata, da kažemo, na granici, da bi onda primjena preparata bila negativna. Pre svega, ovih dana se spominje problem lisnih vašiju. To je problematika koju ja ne radim, ali sam zamolio profesoricu Oliveru Petrović sa fakulteta u Zemunu, koja je jedan od svetskih eksperata u toj oblasti i koja mi je rekla da poljoprivredni proizvođači ne bi trebali da urade tretmane insekticidima u ovom periodu trenutno, bez obzira na brojnost tih lisnih vašiju, zato što smatra da će lisne vaši, kako dolazi do, naravno, zrenja, doći do promjena i da će te lisne vaši napustiti strna žita kao njihovo stanište na kojem se hrane i da će preći na nove useve, znači koje da je mlađe višće i da imaju za sebe više hrane, znači i da mogu proći te određene cikluse svog razvoja. Današnji dan strnih žita uljane repice je vrlo dobro organizovan i posećen. Poslužilo nas je i vreme, nadamo se da će nas ovako vreme poslužiti do same žetve, s obzirom da ova godina imala izuzetno povoljne uslove za gajanje uljane repice. Očekivani prinosi možda neće biti rekordni zbog onog naglog kretanja vegetacije, zahlađenja posle toga, ali očekujemo da će to biti jedna od boljih godina kada je uljana repica u pitanju, ne samo zbog visine prinosa, nego i njegovog kvaliteta, s obzirom da ovako vreme sa laganim nalivanjem semena dovodi do povećane sinteze ulja, što svakako donosi dodatan prihod i prerađivačima uljane repice. Da bismo zadovoljili zahteve kako proizvođača semena, tako i prerađivača, mi stalno u svojoj selekciji imamo jedan cilj, a to je poboljšanje prinosa. Prinos mora biti poboljšan ne svojom visinom, nego i kvalitetom i stabilnošću,
i kao rezultat oplemenjivanja ove godine imamo i novi hibrid koji se zove NS RAS, on je u postupku seminaranja i bit će za onu narednu sezonu, znači ne za ovu jesen, nego narednu vegetacijnu sezonu. A za ovu sezonu imamo sorte Slavica i Zlatna od ozimih sorti i za narednu sezonu jaru sortu Jovana. Ceo ovaj sortiment zadovoljava stroge zahteve kvaliteta, znači ima visok prinos ulja, dobro kvaliteta, otpornost na niske temperature i ono što u poslednje vreme sve više značajno jeste i otpornost na različite bolesti, odnosno patogene gljive. Pa da vam kažem, ja sarađujem sa institutom već puni 25 godina i sve sorte na mojim njivama, ne samo ove godine, nego i svih kasnijih godina su posejane pod kukuruzom i pod pšenicom. Ja i sin radimo nekih 50 i nešto hektara i to je sve pod ratarskim kulturama i nešto malo pod krmnim biljkama zbog stoke, tako da većinom su novosadske sorte. Ove godine imamo Zvezdanu, Rapsodiju, koja je nova sorta za naše područje, i imamo Simonidu i NS40. Ja uvek dolazim ne samo na dan polja nego i na dan polja u jesen. Budem na Zlatiboru, na seminaru, tako da faktički imam da vidim ljude koje znam, da se posavetujem sa stručnjacima i da, kako da kažem, ove mlade snage uvedemo u posao koji mi radimo. Gledam, sejemo godinama, ko su dani polja, korektni su. Sejemo domaće, što bi rekli. Mnogo. Ljudi se edukuju, edukacije, malo se druže, čuju novitete i razmenjujemo iskustva, mišljenja. Pa ja sam super zadovoljan sa sortimentom, zato što ja pravim i oglede njine. Suncokret sad ove godine imam i soju i kukuruz. Tako da ja sejem samo novosadske sorte. I sad sam krunio juče kukuruz novosadski, to je bilo iz ogleda i imao je super hektolitarsku težinu i da, jako sam zadovoljan. Pa danas mi znači došao sam zato ovde da vidim da li ima neki novi sorti pšenica, u stvari strni žita, tako da ja i to sejem isto u ogleda, upoznat sam sa svim tim i sve agro mere veštak, sve zaštita, sve upotrebljam i tako da imam solidan prinos. Pa pošto smo danas, znamo da je juni mesec i dani polja NS kuće i sad ćemo to da pogledamo asortimane što se tu zbiva na poljima, ali pošto znamo da je to naša najbolja sorta domaća od instituta NS semena, od jar, ječma, pšenice, i ja sam to s njima sve zadovoljno pošto ja samo domaće sejem i ječma i pšenice, S40, Simonidu, Diku, Ilinu i te nove sorte, i na mojim poljima samo može naći domaći asortiman. Taj dan, pošto se to vidi, pravi ljudi, prave selekcionere i plave žitarice, to se znači danas ovde u Rimskim Šančevima, to je dan polja, jer to mi sve znamo. To su prve usevi, prve pare. Mi zato sejemo i zbog prodoleda, i zbog prvi para, i ječma, i pšenice. A tu sad ćemo videti još neke novine, pošto institut ima prave ljude, prave selekcionere, i to će oni nama sve prezentovati, i sad možemo već pripremiti za sledeću setvu šta ćemo izabrati. Ta dani polja što se tu u Rimskim Šančevima održava, to je jedan znak i jedna visina od NS-a, instituta, to je na prvom mjestu.